vama pravim jedan brz doručak. Suva paprika sa jajem. Od sastojka je potrebno svinjska mast, možete i ulje, so, malo vode, očišćena suva paprika i jaja. Ovo je sve po potrebi. U jednom tiganju stavljamo svinjsku mast, zatim papriku, vode, i malo soli. I uključujemo da dinstanu. Voda je isparila i paprika omekšala. Ako vam nije dovoljno slano, dodajte još malo soli. Sada krećemo da lomimo jaja. Doručak je gotovo. Doručak je gotov. Ovo je jedan od mojih omiljenih. Ako vam se svidio moj video, lajkujte i šerujte svojim prijateljima. Pozdrav!